mnogo je dešavanja oko nas koja podstiču stres i neka negativna osjećanja, negativne emocije kod nas. Kakva je situacija kada su mladi ljudi u pitanju? Čak i neki koji su se izborili sa nekim možda i ozbiljnim krizama u životu, u društvu, na neki način su naučili ili našli put na koji način kako da reaguju, da se slobode tog stresa. Šta je sa mladim ljudima? Kako oni prihvataju izazove ovog vremena današnjeg? Pa dosta isto kompleksno pitanje. Mislim da mladi ljudi izazove ovog vremena najviše, nažalost, pronalaze u trećem roditelju, odnosno informacionim tehnologijama. Znači, najviše su okrenuti ka nekom virtualnom svetu, računarima, i to je jedan od najvećih problema. Kako se oni nose? Pa mislim da se oni svakako jako teško nose, zbog toga što su oni u periodu, znači, odrastanja, kada formiraju neki svoj identitet, kada postavljaju sebi pitanja ko sam ja, da li ja vredim, šta treba da radim. I mislim da im je nekako, suženi su ti vidici, porodica se dosta gubi i roditelji su dosta zauzeti, tako da su deca dosta prepuštena sama sebi. I to jeste jedan od velikih problema. Oni odlaze, znači, pretežno u taj virtualni svet i oni pretežno žive u tom virtualnom svetu. Kakve uzore nameće virtuelni svet? Pa nerealne u svakom slučaju. Nerealne, da li su to dobri ili loši likovi, to sad mogu da budu dve krajnosti, dve različite kategorije, ali u svakom slučaju nisu onakve kakve su u realnosti. I to jeste najvažnija, mislim, najveća opasnost. Šta je moguće učiniti i ko bi, koja društvena instanca, porodična, neko iz porodice, ko bi tu šta trebao da uradi da se situacija promeni? Ja mislim da je veoma važno da je baza zdrava i dobra, znači da su ti porodični odnosi u redu i dete će samo uzeti, znači, ono što mu treba od modela majke, od modela oca, ali je to sada dosta narušeno i to je osnovni, znači, problem. A ko su uzori, pa to je dosta individualno. Nažalost, dosta mladih se danas identifikuje sa možda nekim agresivnim, da tako kažemo, uzorima. I upravo u tome da oni se jako malo fizički aktiviraju, znači njihova najveća aktivnost jeste sedenje za računarom i oni su samim tim jako puno imaju energije. Samim tim što se nalaze u periodu adolescencije kada hormoni poprilično bujaju i rade, znači oni bi trebali biti mnogo više na ulici i mnogo više se baviti nekim sportskim aktivnostima za razliku, a ne igrati fudbal na računaru ili neku drugu aktivnost. Važno je, znači, razjasniti pojam besa i pojam agresije. Bes je emocija, a agresija jeste ponašanje. Znači, ja mogu da budem besna, a da pri tome ne budem agresivna. Znači, da se ne ponašam agresivno, da nikoga ne ugrožavam. Znači, da svoj bes, zato mi radimo vikende mentalnog zdravlja i radimo na emocionalnoj pismenosti, kako bi osnažili ljude da jednostavno umeju da prepoznaju, imenuju i da jednostavno kontrolišu, odnosno kanališu svoju emociju u pravom smeru. Sa kakvim uspehom je to moguće? Pa uspeh je moguć, naravno, ukoliko ljudi imaju samo motivaciju. I naš plan jeste da u narednom periodu radimo radionice, zato što je emocionalna pismenost jedna sposobnost, odnosno veština, koja se uči. Znači, mi nismo rođeni emocionalno pismeni i emocionalna inteligencija je nešto, znači, što se tokom života stvara, za razliku od racionalne inteligencije koja nam je predodređena rođenjem. Tako da svi oni koji žele da rade na sebi, mogu, znači, kroz nekoliko sesija, odnosno radionica, jednostavno postanu samosvesniji, odnosno emocionalno pismeniji. Lični razvoj spektrum, Centar za lični razvoj spektrum će u narednom periodu, znači, organizovati niz radionica na temu emocionalne pismenosti.
i o date temi će biti više informacija na Facebook stranici. Voditelj radionice ću biti